eto ljudi, idemo dalje, odmor je bio uspješan, proćemo sad i što će mali reći. A dobro. Da, on sad malo gleda u kameru, čeka da napravim sliku, daj. Eto, nas troje. Da. Jesi vidio ljudi? Idemo dalje na bundek. Da. Tako. Eto ljudi. Opala. Opala. Ti to povratio ili... A, podignio. Ili samo podignio. Podignio sam u kamenu. Da. A, pa nije čudo koliko je baka rekla da je pojela. Oh. A jeo je isto, ovo mi ti si mu dala, ovo jest. Da. A dobro, malo, je. Ma dao sam mu kruh, ono da malo proba kruh i to sve tako da ono. Tako je, doktorica rekla, sve može jest. A, sve, pa naravno. Dobro, osim špeka, naravno, još nema zube, pa ne može. Pa znaš šta, ja sam čak razmišljao, ne znam, ne bi strgao nož u blenderu. Zapravo one sjeckale, ja sam mislio to, ne znam, nekako sljedećem, ali ne znam čim se špek dobro spaja. Znaš. Pa sa sirom. Ali kruti sir mora, ovaj kruti sir je dosta slan. Da. Sušeni zapravo je sir dosta slan. I to ti je zapravo tvrdi, to je jedna vrsta tvrda sira. Da. I to je dosta slano. I to je još za njega prerano, nije još... Neke ti glavo odvjetnike u takvoj staromodnoj kući da on... Bože... Bože, čekaj da je biciklista. Dobra mu je pista. Pa ćemo ga pustiti. Evo, to smo mi bili. Sina nam... Pa, da. Pozdravljali se sa... Da, to smo bili. Pa i da sad dođe isto. Joj, da mi ih sad vidi da je nekakav koncert ili nešto, joj. E, draga mornarica, Sveti Juraj, jedva čekam. Ako nas slučajno prati ko od vas, da. Ja vas pozivam na naše vjenčanje u 9. mjesecu, da duše još nije datum određen, ali ubrzo ćemo ga odrediti. Da. Biće jedna od subota u mjesecu, sad kad... Eto, dragi naši, Klapa Sveti Juraj, evo, dođite pa makar da vas dođe trojica, opet dobro. Da. Ja znam da ste djelatne vojne osobe i da imate svoj posao i svoj, a i svoju obitelj. Da. Tako da bi bila zadovoljna i da dođe vas dvoje od, ili trojica od, dvojica ili trojica od vašeg cijelog tima. Da. A najbolje bi bilo kad bi mogli svi doći, ali... E, ja bi volio, da dođe gospodin Bralić iz... Pa, na to sam i računala. On, njegov brat, još možda dvojica ili trojica. Da. Ako ne može, baš cijeli tim doći. Da. Eto. Rekli ste da bi nam pjevali na krštenju, a krštenje je ispalo tako kako je. A je, ispalo je. Malo neizvrtno. Ja se nadam da ćemo u 9. mjesecu. Znači, mislim da u 9. mjesecu ne bi nekako. Tako, oblikite to što se tiče vlaka. Da. Kažem, volio bi da to... Da. Državnih praznika i kažem baš bi bilo lijepo, tako da... Eto.
Mi se, dragi naši, približavamo lagano našoj lokaciji, još par kilometara i mi dolazimo i onda ćemo vam pokazati naš bundek. Budemo ga tamo metnuti prijemo, ćemo kaj pokoliti. Da mogu preći, ali ne znam da ne bi radi voda počela jako kupati. Ma da, pa to ti kaže. O, bit će za sebe. Dobro. Ajde, ajde. Eto, naš mališa spava. Eto, sad znate ljudi kako... Pa ne vozi djete okolici, ko? Čuli se da imaju stolice. A može. Ja sam čula djetinu. A može biti prašno. Eto, polako se približavamo. Tamo ćemo. Mišurac. Čekaj. Čekaj sam da imel ima tramvaj koji ne ima ništa, niče mora preći. A ne, zašto to tako, pazi. Odi na kameru, ljubav, odi na srce, je tako. Da će jedna mama i opet će me razbuniti. Nisam ja ništa rekao. Milo moje, milo mama tvoje, više moje, nego mama tvoje. Eto ga, prelazimo zadnju klasicu. Čekaj, koliko ima? 8 i 5? 5 i 8. A Bože moj. Ne grebi malo. Nije spavaš, ti si pravi da spavaš. A Bože moj, da. Da, da. Evo nas pod fontanom. Fontanom. Jeste fontanom. Eto,
pomalo se približavamo. Aj to vidiš kako se brzo stigne na bundek, samo kad razmjerno postaviš kilometraži i brzinu hoda, to onda ide. To onda ide. Sad je vala zaspo. Sad je vala zaspo, ja ga mi. Sad je vala zaspo. Eto ljudi, malo je zaspo, sad ću valjda posmirati bundeka, pa ćemo vam snimiti ulazak u bundek i onda ćemo vam snimiti kako se hranice je, pa ćemo malo boraviti, fotkanje, snimanje i tako da ćemo onda današnji dan privesti na taj dio naći na kraju i onda ćemo lagano organizirati povratak doma. Kod bake tražimo još neke stvari koje su nam potrebne i relativno to bi bilo danas to. Vidjet ćemo sutra kako stvari stoje. Ako ne sutra, onda bi probali uzeti kraj tjedna. Moramo vidjeti samo kad goljak imamo. Imamo 9. To je valjda, danas je, danas je koji datum? 5. Sutra je 6. 7. je srijeda, 8. je 4. valjda i 9. je petak, da. Ok, ja ću se maknuti s ovoga. Dođi da se ti u kamerima, slabije ćemo pričat i to sve tako ljudi da, eto. Mogli smo svi vidjeti koji staviti. A budemo se kada ćemo na bundak. Pa ćemo staviti, ali dobro. Sada je sad i sve mirno nešto. Ma on ti spava, on ti uz buku zaspi, kužiš. Tak da ono. Tako da ćemo mi. Voda nije zvuči ko vožnja auta. A voda, ne? I onda ovoga. Onda on zaspa. Zaspa, da. Uf, što je on. Sad ćemo vidjeti, sad ćemo na bundeku moći šetnicu snimati, tako ne bude gužva. Nedelja je. Nedelja je, pa. Mislim da sad imamo, prelazimo preko 8. i 9. Tako da ima videa tog svega, tako da kažem. On ti da će zaspi. Malo ga umunjaš i...
makar sad će i aparatu. Sam se zeznio, što morat krolugnut. Ovaj, kako se zove, sad će biti aparat za manje diza za temperaturu, sad će ti boca biti tako ugrijana da će ti odmah skočit na 50. Znači, pardon. Kaj si umrla, znači? Nije. Malo mi ono umorim, znači mi nosim, ali nisam dobro. Pa dobro, gledaj, sad ćemo se malo odmoriti. U hladu imam bundeku, malo otiću z jezera da vam to kako može vidjeti, da se malo vidi, da malo napravimo koju snimku i onda lagani povratak šinjeti. To je to ništa što. Veća matematika i kažem nam sad što se tiče videa, imamo dosta videa i u zaradi, tako da on onda sve se to da jedan za svadbu sam si razmišljam malo sinoć šta i kako uopće ne znam. Ti bi zvala uzvanike, a kažem, ja sam se u nekim dijelovima sa tim uzvanicima opeko. Ono, kad ih trebaš, onda ih nema. Ne, svako dolazi ko ono. Ja nemam protiv nikoga ništa, ali ono. Neki bi restoran, neki ne bi restoran. Ma, restoran, šta će mi restoran? U današnje vrijeme, ajde, molim. Sad svi po restoranima, da, pa ću ja, znam da moja sestrica hoće restoran, ali zašto? Ona bi u restoran, prvo što pita ni ono, ni kak si, ni šta si, joj, je li u restoranu, šta? Šta hoćeš sa tim restoranima? Dosadno si. Ono, restoran, šta? Kaj je život u restoranu, ono? Pa ovo, pa ono, ne ono, ništa, restoran, samo taj restoran. Budali me drugi put, ono, više neću ni znati. Hoće biti povezan sa family, kužiš, ono, samo restoran, šta sa restoranom? Ono, pa znam, ali nije sve... Da, ali sve, mislim, normalno je da, dobro, normalno je da pita. Da, biti, a je, normalno, ali kužiš, nema, gledaj, današnji restoraniti ispod 20-30 ljudi neće niko uzeti. Znam, to, minimum 20 od nad, ili 50, pa nadalje. Ja sam, kad ti kažem, mi smo teško je 12 ljudi skupili. Znaš šta sam si ja razmišljao kad je tema taj restoran. Da, okej, idemo u restoran i dogovorit se. Svaki uzvanik da se plati stolac. Ja ću platit tijelo i cugu i snimanje, makar to mogu snimati sam. Sa kamerom uzeti stativ, metnut na šesterokutnu i teraj. Ali kažem ono, cijelu noć ne možeš, to moraš... Ma dobro, pa neće cijelu noć, ono, odemo na jedan ručak i gotovo. A cijelu noć... Da, ali to ti je, ako ti je u 5 sati svadba, recimo popodne, oko 5 sati popodne, to računaš... Kako je bilo za vrijeme korone svadba? Svadba se mogla održati tako da se ti idem u 12.00, u noći mora napuštati lokal. I šta je tu falilo? Pa dobro, ništa. Ne, samo kažem. Kužiš. Ali pitanje je kak će i mali izdržati. Mi se moramo prema malom. Jasno. Ako mali počne ništa ti plakat, pa znaš će šef Save i stjerati u momentu. Ma jasno. Neće ti sako to radirati. Jasno. To radirati što je nadržni za
prodavnici djeca. Jasno, jasno. Ali ne može on, kad počne svoju pjesmu, on nestaje. Ne može on tako raditi, recimo, kao što je u stola hranimo doma, recimo, tako ga ne može moja strana. Pa to je ipak ona. Ma dobro, smije, zašto ne bi smijela? Vidiš? Dobro, ali prstima, ne možeš prstima uzimati. Dobro, to ne, to ne. Ti ga moraš hraniti sa žlicom ili sa viljuškom ili... Tako je, to ne. A sad, ako ga hraniš tako, postoji mogućnost, još je mali, postoji mogućnost da se odgije. Da. To ne, to ne. Zaplje da hoće samo jest, sve će povući dole. Da. Ne možemo. Mi sad jednostavno ne možemo. Nema tu. Nema suruke vezane. Nema suruke vezane. To kad bi recimo imali primjer stan jedno 60-70 kvadrata, pa u stanu napravimo. Kad bi, da. Svadbu i onda poslije svadbe dođemo, svi se sjednemo za stol, počastimo se. E da je recimo kod tebe ravno dvorište, ova parcela dola. Ma nema tu problema, metneš 4-5 stola, stolice, malu tendu, da te sunce ne praši i evo. Da, ali on sad i puza i sve skupa. Da, i to bi bilo. Da, ja se bojim, ako se pomisliš što će reći ono. Da. Nek skupi, povuči stoli. Da. Sve će porazbijati neće. Da, da. A ako mu se kaže ne, da, ono mi treći mikrofon. Čekaj, konica. Ljudi, idemo na mikrofone. Gdje je to za kopan? To treba odkopati. Ne, čekaj. Probat će to da baš puno na češkom kutjeru. Čekaj, znam, ali ne mi lače da mi izbaviti. Čekaj, moramo. Ovo je Bimbo, evo is. Čekaj, moramo ovo malo baciti. To. I sad se jako dobro moramo kazniti. Radi. Ovo ide sim. Uvijek li stajam da nas bolje čujete. Jel možeš? Ljudeki, samo moment. Eto, dragi naši, malo ćemo sad biti jači, jesmo... Da, mi smo se prebacili na mikrofon, to je, dragi, samo na mikrofon, ja na bubicu. I to je, to je samo da vidim da li je bubica dobro spojena, da ne bi se činč izvukao. Neće se izvući. Dobro. E,
Eto da. Tako je. Šta mi uopće pričamo o čemu? O svadbi. Svadba. I restoranima i o svemu. Znači... I o malom kako je... Ne znam šta će biti, mislim znam šta će biti što se tiče svadbe. Svadba će biti obavezno u crkvi, to ćemo dogovoriti datum. A šta? A onda ćemo vidjeti taj dodatak. Ili ćemo neku platit čavu, mislim malo mi je glupo. Ili ćemo probati reći. Da, jer ne možemo... Znači, restoran koji bi radio nama suradnju, pa probat ću dogovoriti s njima. Da smo youtuberi, da ćemo sve snimati, da ćemo ih izgovarati javno, da ih promoviramo. Makar... To možemo, ali mislim da nećemo dobiti. Zato što ćemo biti jako mali. A gledaj, ajde mi imamo sad oko 2000 pratitelja. I to je već nešto. Znači. A svaki video ti donese barem 2, 3, 4, 5 pratitelja više. A je, to je istina. A, samo ljudi trebaju prepoznati. Je, to je istina, ali kažem opet... Nije meni radi snimanje i radi toga. Nego radi... klinca, jer on je sad počeo sve dirati, sve kao vladiti sve. Dobro, gledaj, možeš uvijek ti možeš odmah teke takci i sadi zvati i vladi doma. Služiš. A, znam, ali opet to nije to bez vlake. Bez vlake. Ne, riba. Da, znam, znam. Riba, a, sve dan za vlas. Ne za malo. A, je, da. Malo se ne da ženi, nego se nije ličeno. Pa dobro, da, znam. A to je to što kažeš, da bi on izdržao 5-10 sati tako. Ma ne bi ja to, ne bi ja toliko, niti imam ja toliko ljudi. A ništa, da, onda bi ne bi bilo... Da, većinu vladenci plaćaju sve. Otkud nama koliko vidiš da je nama vidiš i sami. Da. To bi morali tužiš dobiti na lotu da bi mi nešto, a... Mi imamo... Tužiš, ja kažem, kad se bude svadba radila, ne, neću ja više. Da nikoga ništa plaćat. Ti želi, hoćeš teći na svadbu, daj 100 eura za stolicu, i gotovo. Ja da je znam da je siguran da će reći. Ne ovo, ono, ili će se napraviti tako da svaki uzavis dođe se potpisati. Nema više ništa uslovno. Nema. Ne da ja sam sad negativan i to, ali u nekim stvarima moramo to napraviti da to bude isto. Da... Mi smo upravo na mostu. Da, idemo s ove strane. Zato da vam nakažem to se mora tako napraviti to vam. E sad pravo čujete mikrofone kako buku. Oni pa malo i buku. Da, da, niču. Nije možda još skroz, ali to te mogu. 30% da, ali... Uglavnom, možemo malo tiše pričati da malo ne prebudimo. No, dobro, da, možemo. Da se mi nadvikuje, da bi u kraju. Nećemo se sad nadvikivati jer nema smisla, kažem. Da, ali radi buke. Radi buke auta moramo malo glasno da pričati. Mislim, trebali bi da nemamo mikrofona, a sad ne budemo. Da, vidiš, ne vidiš, što se tiče svadbe. A vidjet ćemo kako će biti. Mislim, svadba će biti u crkvi, to će biti dogovoreno. A ovo dalje, dragi naši uzvanici koje ćemo poznati, poznat ćemo mi. Ne, znaš šta ću ja sad napraviti? Sad ćemo ići drugom karakterom. Idemo sa ljudima koji će pomagati.
to ti je Valerija u jednom dijelu, moj ujak u jednom dijelu, zapravo moja Valerija, Mata Kručan, moj ujak, mama. Pa dobro, Ivana je isto pomogla. Pa dobro, a vidiš da ona... A znam. Kužiš, vidjet ćemo šta će biti, kada će biti. A ako bude restoran, onda ćemo sa Zagom, onda nema, ne znam, pa ću da bude, morat ćeš doći. Morat ćeš doći, ako treba bit će i ono, pritisak. Nema. Htjela si restoran, dobit ćeš restoran. Pa to da ono... Samo odi dogovorit. Pa gledaj, možda u sebi... Trebamo barem, ha, trebali bi to otići ili nazvati ili vidjeti i pitat koliko najmanje ljudi može biti. Ako kaže, ha, 20-30 ljudi, ha, nemoj, to ne možemo skupiti. Možemo da skupimo... Ne, znaš šta ćemo mi sad probati? Mi ćemo sad probati sa kanalom nešto organizirati. Da. Tako da... Ali svećenika koji će nas vjenčavat, svakako moramo poznat, to bez dana. To ovisi o njemu. Dobro, da, poznat, ali ovisi o njemu hoće li doći. Da. To je uvijek. Dobro. Kažem, to ćemo vidjet sve, jer prve stvari, ja ću sad probat sve preko kanala, ono, kad svi nešto dobivaju, svi nekakva sponzorstva dobivaju i to ja ću se sad malo više potrudit da nas dvoje dobijemo i mi nekako se ovo. A gledala sam na internetu, znam da ima Mišljena u zvijezdicu i sve. Išiš, kako se zove restoran? Ma znam da je bilo tvoje ime. Nazvat, trebala bi njega nazvat i kod njega u restoranu organizirati. Da. Ali on je kuhar, on nije šef sale. Ma dobro, to je njegov restoran. Baš on otvorio restoran. Ne, ako on... Mislim da je to njegov restoran. Ne, ako on predloži nas ovo ono da ima neke prijatelje, nešto daši, šta? Užiš. Znaš, to možeš jako dobro organizirati, jako dobro možeš to... Eto ti prva suradnja s Marijom. Da. Ne, ja bih se eto htio, kažem ti, pokazati da smo osobe s invaliditetom moćne. I da mi nešto od života možemo. Razumiješ, da? Da. Da ljudi nas ne smatraju, joj, oni su osobe s invaliditetom, šta ono je mogu? Znači, da ja kad pokažem to Pikachu ili elektrošoker. Znam, A ja sam se sjetila, to jest ne sjetila, nego već dulje vrijeme. Znam gdje ćeš ti kupiti robe i što ćeš ti kupiti za vjenčanje. Di? Ovi u onom... Pa onom... Ha! To ti je dućan, kao dućan butik. Ono što stalno prolazimo dok idemo prema gradu od nas. Ona je djeka, ona ti dobru robu imaju. A dobro, da. I znaš što sam sam mislila? Ovoga... Ha, da, to će biti 9. mjesec. Ne znam da ću to uspjeti tak naći ili neću. Je, ali moraš načiniti da ćemo malo naći. Da. Ali nisi čuo što mislim, ljudi. Ne mislim sad neku hajinu od ne znam kako eura, nego mislim uzeti hlače. Široke hlače. Dobro. Znači 6 hlače uzeti. Dobro. Jednu lijepu majicu. Dobro. Ili košulje. Dobro. Ovoga. I to bi bilo to što bi se ticalo obleke. A za cipele to ćemo kupiti, već u Borovu ili Alpini ili negdje ćemo naš cipele gdje ćemo kupiti. I evo, to ti je to. Torbicu ne mogu baš ovu torbicu na vjenčanje nositi. Trebam imat nešto ljepše onako. Nešto malo, da maramice, mobitel, eventualno, neka stvarčica mala stane u torbicu ono. Da baš sad ne bude torba. To,
pijete se. E sad zavisi kako ćemo sa novom, kužiš. Od nove treba pa malo štediti, to nadam se da će tu taj biti moj izvrć. Kužiš, to moramo računati. Ma kad sam računala harinu, ali kad je 9. mjesec, to je već polako ono. Dolazi jesen, ulazimo u jesen, pa nije sigurno vrijeme. Sigurno, gledaj, ali i da ti zarondaš u kiše, gdje ćeš ti sa harinom. Da. To je ono. Ne znam, ja sam tebe možda predvidio onako da obučeš ti oni sad koliko imaš što ti nam udara i to, i to je meni previdno. I kažem da ja uđem u nekakav ton, neke dobre plaće, pa majica, pa ono što ti rekla, nekakav, recimo, sako, pa ajde i kravata, kad već toliko investiraš. Pa dobro, vjenčanje, ne, to je tako, to baš ne možeš doći ono, svjetski odlučen, to je. Ne, sportske, sad ti kažem. Pa dobro, da. I to bi možda bilo ono okej. A cipele moraš imat tako da ti moraš imat, to ne možeš. Ma to je, mogo bi ja i obući druge, nije problem, ali li će ja te druge nositi kad gužem. Nije, ove cipele koje ne sad imaš, nego koje imaš, koje si dao na popravak, one su ti super. Znam, ali kažem. Mogu biti svećeni i sve crni su, i zašto ne bi nosio bez veze? Zašto ne bi nosio cipele kad možeš? Da. Samo ono što malo dobuči. E, našla sam ono od djece što izgleda kao... E, moramo jako dobro paziti. Jedno što izgleda kao hvaće vestica. I ima gore kao mašnicu i košuljica, ona sve u jednom napravljena, baš je lijepo. Ovoga, to sam mislila obući. Maka sad je već veliki, mislim da piše za godinu dana djeta otprilike, za godinu dana. Da. Da je to sad njegova veli, pa skoro njegove, znači ne baš skoro, cijelom njegove, ali skoro njegove. Pa što to? Stalno nekako, ko kapljice, stalno nešto. To je nešto sa drveta, stalno. Ovaj, i to bi za njega bilo. Za nas to, e za frizuru moram napraviti, dakle to nije ono standardno sa vjenčanicom, da se nije. Ovoga... Je li nemoguće da sa malim djetetom sa vjenčanicom idemo? Ne, to je bijela i nekde krivo povuče ili nešto... Ne bi riskirala. No. A vjenčanicu ne možemo priuštiti da si kupimo, jer ju moramo najmiti. Nije, znaš šta, u današnje vrijeme... Ali je nesmjetno zbog malog, on... Je, ako... ali, Boga, ajmo sad realno. Kažeš ti s doma sa tom i vjenčanicu i da kupiš. Ne mreš, onda bolje možda kupit malo svećanju u harinu, pa daš, ne znam, ajmo bez veze lupit 100-200 eura, pa ćeš ti ima danas sutra nju u nekakvoj proslavi i nešto. A i najobičnija, ne znam, recimo tamna plava, lijepa haljina, negdje do ovak, do tud, može biti, znači vjenčanje se skroz do pete, da pokrije cijele noge, ali ja ne mogu u tako dugačkom hodu, to ne dolazi ovdje, jer ovoga ne, prva stvar. Riba, zato sam ti ja to odmah i rekao. Znaš, to je tak kak je i Bože moj, ne mreš drugačije. Znaš, to... Ma, bit će to sve okej. Dora nam je kuma, ako Bog da nam pristane i... Ne znam, može tebi kuma ako bude, a to ja moraš... Znaš šta, ja bi volio da bi on... Nekako mi je, čovjek mi je baš nekako lego, ono... Baš nekako, na nekim stvarima se... Nalazimo i razumijemo se. Stižemo. Ja. Stižemo. Polako ljudi se stižemo. I onda kad uđemo opet u mir, onda ćemo zagasiti mikrofone. Tako da kad budemo išli za povratak, opet vadimo mikrofone i sve drugo.
Tako da se cijeli put da nam ne bi opet bili komentari, oj, mikrofon, joj ovo, joj ono. Ne, ne čujete se ništa dobro, i jest. Kad smo, gdje je cesta i gdje su auti. Ali tu je buka, znači. Da. A mikrofon je bar koliko toliko buka. Mislim da je to okej. Okay. Oko 30% maknu, pa onda... Sad ćemo vidjeti kako se sviđamo. Kažem... Da će uskoro i ovo maknuti, nije ono... Volte, bit ćeš ti, volte. Volte, tulte. Da. Joj, Luna Park je stigao. Mama, ja bila Luna Park. Ha, ha, ha. Mama, neki, ja se zavežem malo metnim u krilo, nekim da mi ne čekam koji ga pustim. Mama. Bundek, onda drugi vikend bi mogli na Jarun. Mama. Treba lagano, već sve to početi obilaziti i to sve, sad ćemo vidjeti kakav je zvuk i idemo dalje, ovo gasimo skalameriju i onda ćemo vidjeti da ćemo trebati negdje uz jezero ili neće, onda vadimo pak drugu skalameriju. Sada ovi kreću i ovi, to bi mi trebali. Da, ajde. Opa, dobro. Eto, ljudi. Kažem, bit će to ok. Da. Da, pitate se zašto ja govorim da a vjenčanje je tradicionalno i sve skupa, a zašto nemam, zašto ne vjenčanica, eto. Zašto ne, sad vam objasnim. On je malac tu koji se živa poteže pa da ne potegne i ne podere. Gle, ja cijenim... Da ne znam, ne mažu sve skupa. Gle, ja cijenim što se tiče vjenčanice, sve cijenim, sve. Ali kad ti nemaš obitelji kakve treba, znači nemaš osobe koje bi te podržale u životu, to je jako teško, znači... Ako ćemo, da, ako ćemo gledati ovaj, kako se to kaže, tradiciju, trebalo bi mi imati najstarija glava, član obitelji, glava obitelji bi mi trebala voditi rezultat. Jeste, ali gledaš kako oni svi ponašaju. Kako? Znači, ako je ujak recimo u Puli, da je ujak, dobro, ako ne može radi zdravlja dolazi, to mu je dalek put i sve skupa, ne može, onda bi po tome trebalo biti kao muškarac u kući Tomislav. I Tomislav bi trebalo biti taj koji dođe na vjenčanje, koji mi lijepo dovede do altara i preda. Da. A on je digao ruke od svega. Baš. I to je on. Tako da neću više o tom komentirati. Ne, samo tim... kažem, no. Ako ćemo pratiti tradiciju. Čekaj da je malo spore da se u kameri. Eto ga ljudeki, mi smo stigli skoro na Bundek, sad dolazimo upravo unutra. Mi gasimo našu skalameriju. Čekaj, napravo, daj da se ja negdje tu miknem, barem na Rizole ili gore na pješačku, da me neko ne bi stamburo. I ne znam, ja kažem, ne znam. Eto kažem, evo, eto tako sam sad to rekla kako sam rekla. Yeah. Ako ćemo glasiti po tradiciji, onda bi po tradiciji trebala... Da. Ako nemaš oca, onda bi trebala majka, ako nemaš majke, onda bi trebao koji je najbliži, odnosno po godinama. Da. Najstariji član, mislim, ono, najstariji, i ako nema toga, onda da. Muški član obitelji bi te trebao dovesti do oltara. Istina. Odnosno, muš te čeka pred oltarom, a tebe dovede, tebe predaje, kao to je ono, predajemo te iz obitelji i obitelj.
A Bože moj, bomo sve sami imaš ti. Ne, samo objašnjavam. Hrvati šta, ne moram te. Kaj su vam rampu strgali? Da. Baš lijepo. Ajde, staćemo tu sa strane da skinemo skalameriju. Da. Možemo onda pogledati. A zijelo, ko da vozi autobus. Majko, bilo. Eto, ljudi... To bi bilo to, mi smo se zavukli sad u park, pa je tišina. Da, tako pa nas čujete, ja se isključujem. Da. I prekidamo mikrofone. Da. I vidimo se u idućem videu. U nastavku se vidimo. Thank you.